Ok, prijatelji, imamo novu opremu. Ja mislim da imamo novu opremu, grappling hook, malo pre smo ga videli. Speak with Agnes, u prošloj epizodi smo ubili nekog lika, neki gang leader. Cool stvar. Da vidimo šta Agnes hoće. You know, a mite of money goes a mickle bit in this city. Think of the power of good you can do with the purse you bring. Okej, okay, nice, nego čekaj malo, ovdje imaš još nešto. Šta je to? Da, mi smo u vozu. Ovdje imamo neki collectible, valjda, čekaj, prošao sam interact. With the save to collect income. Interact. Vidi, vidi. You talk at a store in London. Well, now's your chance. Interact with the gang upgrade map. Pazio, kad je noć, brati, mapa je ona kao tamnija. Lep detalj, sviđa mi se. Oh, friends, if you will. Give me a whiff of that sterling and maybe you can save us all from having to buy the medicine market upgrade. Before we're ready. Ok, ali tu gore još nešto mora biti, brate, na vozu. Baš me zanima šta je to. Da, to je ovo, vidite. Ovaj glitch. Collectibles. Kao što sam rekao u prošloj epizodi, nekoliko ćemo skupljati zajedno, a one druge ponču ja sam da skupljam. Ok, ovo je sada gang, neka mapa, upgrade-ovi za našu, valjda, gang, nemam pojma. Dobro, ovo ja ne mogu da upgrade. Invest in medical, medicine market to unlock this upgrade. Dobro. Šta je ovo sa medicine market, to je to što nam treba da bih otkušao ono sve ostalo valjda. You can now buy medicine in shops, use medicine during combat to quickly recover health. Vidi, vidi, nice. Ludilo. Hoću, još pitaš. Znači moramo, možemo sada dok se borimo da se lečimo, što je veoma cool stvar. Da vidim sad šta je ovo. Ima puno stvari. Rock training. Da, oni nama pomagaju, vidite, rock. Oni bacaju sa kamenjima, valjda. Rock sa Resive Basic Combat Training. There are level... No, level 5. Press R1 to recruit them. Ok. Wow, ovdje ima baš puno. Ali čak i to sve košta, brati. I zato nam treba koža, vidite. Da, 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 da. Ali čekaj malo, kako ja ulazim u taj meni? Get more resources. Joj, ovaj helix pojene, to možda kupiš za prave pare, ali mi to nećemo da radimo, naravno. Black market affiliation. Donation comes cheap when you know the right person. Save 20 at any shop. Ovo zvuči cool, brate, ali čekaj, imamo i metal, vidite. Ludilo. Dobro, do zasada neću još ništa da kupim. Jel, ono, kontam da ću mi trebati pare, ono, poslije ću da kupim. Nice. Nego ne znam kako da ulazim sad u taj, rock market. Da li mi je to negde u opcijama? Ili moram da dolazim u neko određeno mesto da bih ušao u taj market? Da, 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 loading screen. Naš najbolji prijatelj. Najbolji prijatelj od gamera je loading screen. Toliko dugo traje, haos. Okej, šta je ovo sad, Lambet? Freedom of the press. Dobro. Čekaj malo, mi nismo više u Londonu, jesmo ipak. Da, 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 jesmo ipak. Ok, sad i tamo imam neku misiju. Šta je ovo? Robert Topping Activities. Ok, cool. Ići ćemo naravno po redom, brate. Šta je ovo? Voz. Ok, ali gdje ide voz? Ok, sad ne znam. Da, mi smo sada tu, brate, mili. Train hideout, fast travel.
Aha, možemo da ulazimo u voz. A, vidite, samo u vozu mi možemo da kupimo te stvari, znači valjda, pretpostavljam. Nego imam bug, prijatelji, imam bug, ne mogu da koristim opciju. Znači na gamepadu ne mogu da koristim opciju, ne znam zašto. Morat ću da restartujem igru, jel mi ne radi opcija. Pa, se vidimo za sekund, prijatelji, ja moram da restartujem igru, tako da, bizglajih. Okej, evo nas opet ovde. Malo pre sam imao bug. Eto, sad radi opcija. Okej, malo pre nije teo da radi, nije teo da radi, ovaj taster nije teo da radi, tako da... A, ipak ima ga ovde, gang upgrades. Okej, ipak ih imamo ovde, ne moramo da idemo u voz. Okej, nice. Da vidimo u inventoriju šta možemo sad sve da kupimo lepo. Assassin Gauntlets. To bih hteo da kupim, nego kontam, brate, zašto sad ovo da kupim kad posle mogu da kupim bolje, ali... Dobro, što da ne, hajde mi da kupimo ipak ovo. Ovo mi sada imamo, equipped, da. Onet, ovo kao imamo, ne trebam da kupimo ništa, ajde da ga onda ekviptujemo. Jeste, sad smo ga ekviptovali. Ovde nam treba level 3 i moramo da craftujemo taj item, ali ne piše šta nam sve treba za taj item. Ili za tu opremu. Firearms. Nemamo pištolje koje možemo, ne možemo nikakvi da kupimo. Ovaj imamo. Ovde nam treba level 3 belts, kaiševi. Ovaj imamo. Okej, ovo bi mogli, ne možemo da kupimo ovo. Jer nam treba level 4, mi smo level 2. Ništa, ajde da kupimo, odnosno da instaliramo ovaj. Pošto ga imamo, upgrade preview, čekaj malo. Aha, okej, quantum. Možemo da ga, ovaj, da ga upgradeujemo, vidite, dobijemo plus 2, plus 1. Defense i stealth, ali... neću, brate. Neću da trošim pare sad na to. Outfits. Ajmo malo da menjamo i odelo, što da ne. U stvari ne, imamo ovo klasično. I imamo ovo za sada, za ono nam treba malo veći level. U stvari ne, imamo mi level 2, ali šta nam onda treba? Reach loyalty level 2 with Frederick Aberline. Okej, vjerojatno moramo, da, s ovim moramo da dižemo poverenje, valjda, s ovim Aberlinom. Pa tek onda možemo da kupimo to. Ništa, weapons. Ovo me zanima sada. Ovo isto imam, ali kao slabije je. Okej, jel, minus 3. Level 3. Ništa, brate, ja ću ovo malo da upgradeujem. Ovako. Koliko toliko, jel mogu još da ga upgradeujem? Get in game currency, ne, neću to. Ne možemo više da ga upgradeujemo, samo jedno može da ga upgradeujemo. Okej, cool, barem smo to uredili. Skillove. Skillove imamo dva komada. Nadam se da vas ne smara ovo što se ja tu kupujem i skillujem. Ipak će biti dugačak let's play, svaki dan će biti jedna epizoda od 30 minuta i tako da ono. Da, možda da rekrutiramo, to je jasno. Imamo dva skill pointova, za ovo nam treba koliko? Jedan. The radius of igloo increase. O, to nije loše. Šta je ovo? You find more rare crafting rocks from every source. Okej, to mi se sviđa. Kao dobijemo više stvari kada lootujemo chestove. You reached new level. Level 3, okej. Sada imamo novi level i mogli bi da kupimo sada novo oružje. Reduce melee damage sa dva komada nam trebalo, dva skill pointova. Također i ovo. Okej. Ne možemo ništa da skillamo više. Lockpick 2 bi bilo ono koristi. Okej, za sada ništa, u stvari mogu ovdje još nešto da skillujem. Samo da vidim šta je to. Increase the time before you lose combo. O, da, može, što da ne. Čekaj, imam to već, pa što mi nije ono u zlatno. Okej, izgleda da to imam već. Cool, prijatelj, ništa. Hajmo da vidimo šta možemo sad da uradimo. Prvo da poskidim ovaj poster. Okej, da imamo na mapi šta imamo još ovde sve. Viv Point novine, seriji. A čekimo, mi nismo sada u Whitechapel, vidite. Ovde beše ništa nema on više. Kako dobro izgleda ovaj grad, stvarno ekstra su napravili, imamo chest tamo. Dobro, ali ne mogu da se fast travel, u stvari mogu. Ali moram opet daleko da idem, brate. Nema veze, imam da se fast travel do tamo i da pokupim taj chest.
Nadam se da ovaj fast travel ne traje toliko dugo kao što je trajao prvi put, brate, ono, baš dugo si morao da čekaš. Tako da malo glupo. Pa da, i ovaj put isto toliko dugo morao da čekamo. Da fuk, zašto toliko dugo ovo traje nekom to? Okej, okay, izvinjavam se ako, ali dobro, neću ja to da katujem sigurno, jel, ono, brate, mora bi da gledam ceo klip, otkud ja znam gde treba da se katuje, gde ne treba, ono, jedino je kad gledaš ceo klip, ono, znaš. Ili onako baš zapamtiš to mesto, pa ono. Ništa, da imam gde je taj čest, zanima me. Šta ima tamo? A nemoguće da toliko malo čestova ima, brate mili. Ludilo. Ništa, uzet ću konja. Koliko mogu. Sad ću da vidimo. Ali samo konja ne mogu da uzmem. Pa čekaj, brate, nemoj da se krećete. Okej, nema veze, ne može. Ne znam zašto nisam mogao da uzmem ovo. Uvijek ti pobegne, brate. Okej, neće. E, njega može da uzmemo. Pazi kad si na konju, onda ti pokaže marker na ulicu. Ludilo. Ok, izgleda to unutra ovde. Pa da. Okej, okay, nice. Inače, ali čekaj, 9.25 u ovaj White Chapel. What the fuck, pa gde su ostali chestovi onda? Čekaj bre malo, mi možemo da kupimo u shopu neke mape. Idemo časko do shopa i da vidimo da li ima mapa za White Chapel, za ove chestove. Ako ima, naravno neću sve da skupim s vas. Ono, skupit ću ih sam. A ono, koje budemo našli, ono, usput, naravno, skupit ćemo zajedno. I vidite, upgradeovali smo ovaj skill. Kada ih ubiješ, ono, assassination, kada im praviš, onda on automatski skuplja sve te pare što on ima. E, ovako, da vidimo, refill all. Hajde, što da ne. I da vidimo još nešto, treasure maps za White Chapel. Ali nema ovde White Chapel, brate. Westminster. Nekontam je ovo. London Tour Guide. Reveal the location of historical search in the rest of London. Hajde da kupimo ovo. Chest. Lambeth. Aha, pa vidi se ovde, chest, chest, chest. Evo ga, White Chapel, jebote, ne vidim ga, svašta. Sorry. Ovako, sad, vajda bi trebalo da se vide chestovi na mapi. Pa da. Okej, okay, nice. A ništa, kao što sam rekao, neću da skupim sve chestove s vama, to ću ja nekada sam da uradim, igraću naravno 100%, ali ne s vama. Tako da bi trajalo to predugo. Ali imam ovde neku misicu, Roberta Topping. Topping, da.
Tamo isto nešto imamo gore. Ništa, evo ovo da preuzimamo, da prihvatimo. Ali pošto je tu blizu čest, ajmo njega da pokupimo. Ovako. Da, isplati se da kupiš mape, jer pono, dobiješ uvek pono, mesta za čestove. Šta vi begate, brate, od koga vi begate? Ja vam sa čestovim poslu, a opet dobiješ par i tako. 240 metara nije daleko. Neću da uzem konja, jer nekako mi je ono prekomplikovano, brate, komande s konja. Jeli, šta je ono sad na mapi tamo levo? Da, tu negde levo je to bilo. Da li je to ovo bilo? Helix glitch. Ne, izgleda kao neki voz ono na mapi tamo. Šta vi hoćete? Da, da, primećuje se da brate brže ginu sa ovim mačem. Ali naravno imamo još bolji mačev, ali dobro, mi sad imamo level za sljedeći mač. Ali nemam para. Tako da ću ja posle malo da skupljam. What the fuck, šta je ovo sada? A, vidi, vidi. Nice, ej, igra mi se toliko svidi, brate, stvarno nije normalno. Stvarno su dobro napravili ovo. Da li mogu oboje da ubijem? Ne mogu oboje. Sviđa mi se fighting system, sviđa mi se grad, sviđa mi se ovaj lik i njegova sestra pogotovo. Mnogo, mnogo dobro su napravili igre, svaki čas, brate. A zašto me ti napadaš, jebote? Ti si čak level 3. Imaš neke pare, daj malo, nešto. Koliko si imao, 8 dolara, jujujuju. Da, posle ove epizode idem ja malo da skupljam chestovi i tako to. Da očistim tamo onaj White Chapel, baš ovaj grad tu gde se sad nalazimo. Odnosno, ne, nije taj grad, to je sad neki novi grad, to je City of London, da. To je sad City of London, čak i gde je ono sranje? Tu gore? Evo ga tamo. Hajde ga pokupim na brzaka. Tako da, verujem, prijatelji, kada budete igrali ovu igru, ima da se oduševite, ima da se zaljubite. Znači, ovo je jedan od najboljih AC-a ikada. I eto, napravili su veliko sranje sa AC Unity, tako da su dobili toliko hejta, da su odlučili da naprave novi AC koji se fokusira samo na story, brati. Mogu da vam kažem, story je fenomenalan. Gameplay je ono baš ekstra. Sviđa mi se totalno igra. No da je to ovaj lik tu dole, čak i čest. Ok, nice. Ima da se oduševite od ove igre. Stvarno su je dobro napravili. Zato što sam ja imao taj bug sa opcijom, brate. Nisam mogu da stisnem na opciju, ne znam zašto. Pa sam morao da restartujem konzolu i ono, sad radi. A dobro, ima neke mane što mi se ne sviđa, su loading screenovi, dugo traje. Dok loaduje. Beg your pardon. You, you're the one. I assure you we've never met. Is this a prize fighting ring? You bet your eyes and ears it is, my lord. My lady. Neka borba. The name's Robert Topping. Best bookie in all of London at your disposal. Well, second best, but my mum says Don's a bit of a nincompoop. Anyhow, I can show you a vast array of exciting things, from prize fights to carriage races. I think we can afford to spend a little time here. Da, da vas podsjetim, možemo da menjamo karakter, možemo da igramo sa Evie, odnosno Evelyn, mislim da je to ona, i možemo da igramo sa Jacobom. I ajmo da se mi borimo sa Evelyn, brate.
da vidim što ona ima kao odela, da li ja mogu i njoj da uzem to Ezio odelo? Nema, brate, šteta pa šteta. Ali pazi koje odelo ona ima, what the heck, brate, kako dobro izgleda, ili? Wow, pa ti si riba i po, jevo te. Nice, upgrade, pazi ovo, možemo i odelo da upgradeamo, ne verujem. Increase Kane's sword damage, ok, kada upgradeamo odelo, onda imamo kao 20% više damage-a kada udaramo nožem, mačem. Veoma cool stvar. Firearms, weapons, assassin gauntlets. Dobro, brate, ali neću sad da ja oboje da upgradeam, ja ću da se fokusiram samo na jednoga. Odnosno, što ja znam, ako imam pare, ono, da fuk, zašto da ne? Da, možemo i odelo da, boju da menjamo, veoma cool. Ok, znači imam zebancije puno. Nego što sam teo je skillove, zašto mi je rekao da imam, opet 5 skillova imam, what the fuck, brate, zašto tako brzo dobijem skill pointove, pa ja ću na četvrtinu igre da otključam sve ovo. Neću sad da se skillujem, brate, ajmo da igramo. Okej, hajmo, play. Teo sam nju da uzem, zato što je ona žensko. Uuu, pazi ovo. Jao, kako jedu govna. Sa dvoje, brate, moram da se borim. Ništa, ajde riba. To, mačko. Kako je zajebano. Jebote, glavom udara. Nice. Volim ovu igru. Kako ludo, brate, mili. Jej, keep fighting, naravno. Okej, ajde da se borimo dalje. Ali ni nam napunio health, ali da, mi možemo da napunimo health u borbi, jer smo skillovali to baš. Tako da, no problem. A uradit ćemo to do kraja, brate, koliko može. Brata, napali lik. Nadam se da ne čujete kako stiškam na gamepadu, ali ne bi trebalo da se čuje. Jako se čuje, ono, nije toliko glasno. Koje poteze ima, bože. Nice. E, ovo nam je za sada najveći kambo. Kako je opasna riba, je. Ne verujem. Evelyn. Ok, keep fighting, imam još dve talase. Dva talasa. To, brate. E, to je to kad su oni ošamučeni. Brate, mili, kad su oni ošamučeni, a i drugi ti ošamučen, onda imaš taj, kako se zove, automatic kill. Automatski ubije jednog i drugog, ako si skillovo taj skill, ako si ga unapredovo. Znači ovako, čak ne da ga ubiješ, jao. Teo sam još jednom da vam pokažem. Da li ja sad ovo radim, da li ja mogu da se lečim, čekaj malo. Kad stisnem u gore, ne mogu, brate, zašto? Ok, verovatno zato što sam ovde u bici, brate, u areni. Da sam napolju na ulicu, verovatno bi mogo. Ono, kad stisneš u gore, onda se kao lečiš. Imamo još jedan talas. Hajmo i to da uradimo još. Što da ne? Verovatno ima neka trofe za to. Gde ćeš ti? E, sad će i drugog da ubija. Pa da. Najs stvar. Kako je opasno, e. Mnogo mi se sviđa ovo. Jao, brate, ne, sad da me udaraš. Jebi ga, nisam mogao nikako da se lečim celo vreme. Sad će biti malo zajebano.
Ne, brate, dobro da me nije ubio. Ne. Još jedan da me pogodi, gotovo je. Vjerojatno onak moram sve iz početka da radim. Jebi ga, sad ne vidim ako mi neko dolazi iza leđa. Kao na primjer ovaj idiot, ali dobro, nije. Ali sače. Jao, brate, ovaj break defense me nervira. Ne smijem da vam pogodim jednom više. Jebote, ali izdrži ovaj lik! Pa da fuck, šta je ovo? Ajde, ubi ga više. On je level 3, brate. Samo da ne gubim koncentraciju sada. Dobro da onaj tamo desno ništa ne radi. Ne! Ja koji sam imao sreću, ni me pogodilo, da ne znam. Ne, brate, pa čekaj, ja ne mogu da ginem ovde inače. Znači, pogodio me 3-4 puta, brate. Okej, to je to. What a spectacular fight, my lady. My friends, cheer as loud as you... A, loyalty level, vidite. Za njega isto imamo neki upgrade ako ga dižemo na loyalty level 2. Loyalty level 2. Tako da možemo i to da uradimo. I onda imamo neki njegov upgrade. Valjda neko oružje, nisam siguran. Baš me zanima koliko skillu imam. 5 smo imali, sad imamo... koliko? 6, samo jedan skill smo dobili. E, pa ništa, igrat ću malo s njom, brate. Ona mi je stvarno, ono, wow, riba. Suggestion level 2. Ali čekajmo, ako se sada ponovo borim, da li su isti talasi ili, nemam pojma. Hajde, nećemo sad to da radimo, smo radili već jednom, izlazimo. Mada znamo, eto, gde može Fight Club. Da, da, tako će baš da se naziva epizoda, Fight Club. Cool, ima i film Fight Club sa Edward Norton i Brad Pittom. Cool film, baš ga pogledajte. Baš je ekstra film. Ništa, hajmo da vidimo, u stvari čekaj malo, prijatelji. Idemo da otključimo ovaj Weave Point, ja mislim da je to najpametnije. I onda idemo da otključimo sljedeći Weave Point. Ovdje je taj Fight Club, mada nam više ne pokazuje na mapi da je tu Fight Club. E pa brate, sestro. Aj si ulazi onda ako ne možeš da se penješ. Evelyn, kako je moćna. Okej, ovo je baš daleko, ali dobro, šta ćeš? Možemo usput naći još nešto. Tako da moram priznati, prijatelji, ova igra, Assassin's Creed Syndicate, mi je za sada najbolji Syndicate, najbolji. City of London, Suggestion Level 6. Dobro, što ima veze to? Ovaj, najbolji mi je Assassin's Creed. Inače, ne znam kakav je Unity, jer ga nikad nisam završio, ali obećam, posle ovog AC-a, znači, završit ćemo ga za jedno 2 meseca. Ono, svaki dan će biti epizode, ne bih rekao da će biti više od 60 epizoda, možda 40-50 epizoda, ne znam ja. Zavisi koliko budemo istražili zajedno, zavisi ono koliko ću da snimam, ono, s vama. Naravno, radit ćemo, naravno, sve glavne misije. Ali da li ću ja sada, ono, sve raditi s vama opcionalno, to ne znam. Vidjet ću uglavnom. Ali, kao što sam rekao, nisam nikad završio Unity, jer je imao previše bugova na početku kad je izašao i baš zato su napravili ovu igru, jer su dobili toliko puno hejta da, ono, brate, su odlučili ovi momci iz Ubisofta da naprave novu igru. Hajmo, Evelyn. Htio sam na drugu stranu da skočim, ali izgleda da to ne može, ne može. Ne da ti kao u stalnim delovima da skačeš odakle ti hoćeš. Znači sad nisam mogao odavde gore da skočim tu na pod. Jer glupo bi bilo, jer bi ono, mrtav bio. I ne dozvoljava više igre da skače sa take visine na takvu daljinu. I sada možeš samo da se spustiš još ti ostanu. Opcija da se spustiš. Ok, nije ni to toliko loše. Kill criminals. Brate, oni su je ubili. Ne verujem. Ali čekaj malo, ona nema nož. Ne, ona ima ovaj štap. Čekaj malo, barem njoj da kupim neki nož. A ima, you must be anonymous. A, joj. Ok, ne bi ni bilo fair, brate, ono. Prvo udaraš prutom.
I onda, brate, uuu, brate, ste videli ovo? E, koje killove ima ova igra, pa to je nenormalno. Mislim, a nikad nije to bilo u AC-u tako. Stvarno su se potrudili za ovu igru. Tako da, ono, wow. Mislim, ono, grafika je ista kao u Unity, verovatno. Ono, grafika je, ono, solidna, okej je. Verujem da na PC-u će biti dosta bolja. Uzet ću igru i za PC, naravno neću da je kupim, jer je imam za PlayStation 4. Ali, ono, brate, uzet ću je, ono, sa torrenta. Jel me zanima koja je grafika tamo. Pazite ovo koje sam ja budala. Pa zašto... Au, bože. Zašto se ja penjem ovde? Dobro, imamo chest ovde. Ja sam mislio da mi moramo ovde gore, brate, mi moramo na drugu zgradu. Ok, nije toliko opasno, jer smo imali ovde chest. 65 chestova, wow. Vidite, sad odavde ne mogu više da skačem dole, kao što je bilo prošlim delovima, u stvari. Nego mogu samo još ono da se spustim. Jedino ako sada, evo, odavde bi sada mogao da skačem, pa da, vidite, dozvoljava da skačem. Ali, sad da ne bi bila ova kuća, onda ne bi više mogao da skačem. To je pre bilo tako, mogao si. Sad možeš samo još da se spustiš. Ne znam da ste skontali što sam teo da vam kažem, ali ono. Okej, nice, stigli smo uskoro. Jebate koliko visoko. Pazite ovo kako se penje ovde, ste videli ovo? Ludilo. Pa gde si, brate? Jel još gore? Jeste. Bože, koja velika zgrada. Ovo nije zgrada, brate, ovo je, kako se zove. Nice. Okej, gang stronghold isto imam. Da, strongholdove, sve ovo što je na mapi, ono, opcionalna misija, evo ga, chest neki zlatni, to ćemo naravno zajedno raditi. A chestovi to ću ja sam da pokupim. Jedino, osim ako smo blizu nekoga chesta, onda ćemo ga naravno zajedno raditi. Ovde dole sam baš pazio kako luda. Ne verujem. E, stvarno su dobro napravili igru, znači, svaka im čast. Mnogo, mnogo mi se sviđa ova igra. Pa da, vidite, brate, kako su sjebali AC Unity, a pazite kako su, jao, brate, ajne, seri, kako su ovu igru napravili. A imamo lockpick, nemoj se zabavaš. Pa da. Moram da holdujem. Pa šta je sad? Pa što mi ne daš sada, brate? Okej, ipak ima neke bugove. Odnosno nisu to bugove, brate, to su neke glupe greške. Okej, nice. Šta ima tu? Šematik, baron... Pa what the fuck, nisam mogao da čitam, šta je ovo bilo? Okej, jebote, kako ludo, gde ovaj čest? A on je unutra, brate, ili? Nije, evo ga. Da, prijatelji, pošto će biti dosta epizoda, pretpostavljam, ipak je open world igra i ipak neću ono da rašujem, hoću da uživam zato što sam je kupio, brate, nije bila baš jeftina igra, 70 evra koliko znate i ponovno, pišite u komentarima da li želite
da napravim duže epizode ili ono 25 minuta klasično, ili kažete ajde napravi ono od 40 minuta recimo jedna epizoda. Tako da ono, pišite mi u komentarima da li hoćete duže epizode ili ono kraće. Ako su kraće epizode, onda da znate da će biti više epizoda, ono, jedno 50, 60, 70, ne znam. Ako su duže, možda ćemo završiti igru u 35, 40 epizoda, ne znam. Ok, nice, da vidimo šta imamo još na mapi, još nešto da uredimo. Šta je ovo sada? Ovo zeleno tamo. Ne znam, ali brate mili, pazi ti ovo. Ok, kad outzoomuješ ne vidiš, ali pazi ovo kad zoomuješ, brate, u mapu. Koliko ima ludilo. A vidite vi koliko dobro izgleda ova mapa. Mnogo je detaljna, brate, pa čak vidiš i prozore, majke mi. Ludilo, ili? The fuck, svaka im čast. Ok, sve pohvale. Stvarno sve pohvale. Ništa, idemo... čekaj, ono tamo voz, brate, što ima još ovde? Nema ništa kao misija, nema. Ok, ništa, ajmo da otključemo sljedeći VIF point. Ja mislim da ćemo to zajedno raditi. I onda idemo... usput ćemo pokupiti još neke stvari i posle, onaj, odnosno u sljedećoj epizodi imamo da radimo neku misiju. Ok, ovo je restricted area. Ne vez. Bring the target back alive. Ovi koga? Aha, čekimo, gdje je target, evo te. Ok, vi se borite. Tackle. Ok, moramo da ga oborimo. Hajde, požuri. E, momci, begajte. Gdje je nesto? Ovo si brz. Brza. Bilo da je to kao nešto opcijno, brate, što uopšte nema na mapi. Kako me zajebalo. Ok, kao kidnapovali smo je, ali to sam pretpostavljao. To sam pretpostavljao da će da mi... da će da pucaju ovi u mene. Ok, sad si moja. Ništa, idemo, požuri. 105 metara. Kako smiješno izgleda kad trče tako zajedno. A oni pokušavaju sa vremenom da se oslobode. Vidite, kao na primjer sad mi se trese ovaj gamepad. I onda moram X da stisnem. Isto veoma cool detalj. Znači, na sve su razmišljali u ovoj igri, brate. Veoma dobro su napravili ovo. Ne, nisam teo... Ajoj, a uspio sam, ja mislim da sam je pustio, ipak nisam. A vidi, vidi, ovo isto je njegova misija kao od ovog Frederika. Kao što sam rekao, ima tu neki upgrade, ali nam treba Loyality 2 da bi mogli upgradeovati tu stvar. Tako da ono. Ok, nice. Onaj... VIF point je markiran, super, 500 metara, wow. Ne znam, brate, kako oni to uspevaju, ali zamislite samo da kašljem. Zamislite vi samo koliko je to naporno da napraviš takvu jednu igru s tolkim detaljima, s tolkim kućama, brate, tolkim prozorima, tolkim stepenicama, tolkim cvećama, tolkim ljudima. What the fuck, brate, zamislite vi koliko je to naporno. Koliko ljudi tu moraju da rade na takvim projektu. Pazi, čak i kriv kako curi, brati, na to su mislili. Nice. Koliko to ljudi moraju da radu na takvi jedan projekat? Pa, brate, mili, to uopšte nije lako, brate. Ali dobro, ono, jebi ga, zarađivaju, ono, milijone. I pon, što da ne, brate, podržavam to. Nego, ono, teo sam da kažem, brate... Dosta truda je, ono, stoji u takoj igri. Šta se...
koji su ovi bili dole, brate, ovi sa... Pobegli su. Okej, okay, nema veze. Pa i ovdje nešto imamo, Templar Hunt. Zašto mi malo pre to nije pokazao na mapi, the fuck? A, ipak jeste, okej, okay, mi smo u London, kako se biše zove, City of London, da. Da, da, ja sam mislio, mi smo u White Chapel, malo sam se zbunio sada. Okej, okay, Temple Hunt, izgleda mi ovdje, aj, kidnap. Da vidimo što mi možemo sad još s njim da radimo. Da mi možemo da se približavamo neprijateljima, valjda. Ostani miran. Ali čekimo Temple Hunt, a stealth kill... Čekaj, stealth kill the target using a smoke bomb. Aha. A smoke bomb, ništa ovako, ne mogu da smokujem sada. Ali koji target, otkud ja znam ko je taj? Gde je taj target? Ovdje imam samo troje. I šta da ga ubijemo? Ja nisam tako teo da ga ubijem u PM. Ajde, pobegnemo. Begaj, bre. Ok, nice. Poveći ćemo i onda da ulazimo ponovo tamo, jer nešto nisam skonto tamo. Okej, okay, izgubili su nas. Moramo nekoga da ubijemo, ali kao stealth moramo da ga ubijemo. E, ali zašto sada, zašto nas oni prate, brate, kad se mi približavamo, vidite? Nekom tam. Gde je sad bio taj Temple Hunt? Ili se to izgubili sada sa mape? Nije, tu je ipak. Temple Hunt, dobro. Da, ajmo mi ipak da igramo sa Jacobom, jer on je dosta jači nego Evelyn. Znači idemo gore na krov, u stvari nećemo moći, brate. Ja ne znam koga ja moram ovdje da ubijem. Ovo moram nekog da stealthujemo, ali ne kaže koga, ajmo njega da ubijemo. Ovako. Locate Evelyn Dipper. Okej. Ajmo ga tamo, brate, locate. Koji su ovi sada, zašto su oni... Ajoj. Jao, to je ona bila, brate. JBG, to je ona bila i trebao sam sa smoke bombom. Ja nisam znao da je to ona bila. PM. A, moram samo da pobegnem. Jebote, ovo je level 6, brate. Si koliko on jak, jebote. The fuck? Hajde, bre, gini više. I dalje je živ, nije. Okej, nice. Šteta, brate. Teo sam da onaj loket, u stvari mi smo samo morali da uključimo Eagle Vision. Ali dobro, malo sam se pobunio ovdje. Ono, kasno je, brate, nisam spao nikako. Pa, ono, ne radi mozak. Ništa, ajmo mi još da aktiviramo onaj Weave Point. Da, jebi ga, baš je glupo ovo bilo. Jel mogu da restartujemo? Ne mogu, šteta, brate. A nije to ništa bilo teško, brate, nego eto, noob. A baš je to ona bila, ja mogu sam i da se nadam, brate, da pretpostavim da je to ona bila, jer ono, nije izgleda kao ovi gengovi crveni. Nije bilo crveno, nego bilo oblačeno kao, ono, neki bogataš. Ko si ti sada, brate, zašto ti mene juriš, ko je to?
Medical, nije, ovo je Templar, brate, mili. Da, ovo je Templar, level 4. Jel vidite, ono kako se zove na ruci. Ima kao simbol od Templara. Brate, ali ovaj udara se pendreke, mamicu ti tvoju. Ja, brate, promaš mu je dugme. E, sad smo se lečili, ste videli. Jebote, pa nema da me zajebavaš, ajde udari ga više. Ajde, begaj odavde, molim te. Jebote, upiše me, ne verujem. Okej, shit. A su opasni ovi panduri, brate, non stop sa pendrekem, brate, po glavi ti udari, te udari. Ne mogu više da pričam, brate, koliko mi se spava. Ali ono, cool igra, brate, pa to ono tera da igraš dalje. Šta znam, vidjet ćete kad je budete kupili. Ono, veoma cool igra. Ja mislim, ono, Assassin's Creed je jedna od onih igara koja, ono, ti nikad ne dosadi. Uvijek imaš nešto da skupljaš, uvijek imaš negdje da se boriš, da se penješ i tako to. A Mad Max isto nije bila loša igra, svidjela mi se mnogo. Ništa, ajmo mi da uradimo još onaj VIF point i da se nadamo da nas niko ne ubije više. A ovo je bilo sramota, brate, dvoje su me ubili. Dvoje pandura. Da uradimo taj VIF point, nije više daleko. Kao što sam rekao, prijatelji, ovo je bit će vjerojatno duža avantura, tako da, ono. Zato i neću da se stresujem. Ono, polako ćemo. Pa da, vidite, sa Gesset level 6, oni su ovdje jači. Znači, nama bi trebao ovdje level 6 ili 7, da bi ih ono imali neke šanse. Mislim, imamo mi šanse sa level 3, ali bi bilo malo napornije. Jel se vidjeli koliko puta sam morao onog da udaram, brate, mili. Da, imamo i skillove. Ko je ovo sada? Koji si ti level? A njim možemo i tako da ubijemo. Hop. E, još 7 komada mi treba, pa da vidim šta ćemo onda dobiti. Da, hajmo mi tih 7 komada da ubijemo i da vidimo šta ću dobiti kada napunim ovaj perform. Ok, još 5 komada nam treba. A, gde ste, momci? Nema ih. Nešto, naći ćemo nekog usput. Jel, 115 od 20 ovaj kill perform imamo, ili kako se već zovu. I pitam se šta ćemo dobiti kada budemo imali tih 120. Da li ćemo dobiti skill, da li neki level, da li šta, I don't know. Uuu, brate, pa kako su ovo zamislili? Ali stvarno! E, pa da, mi imamo kao neki grappling hook. The fuck? Pa ni ne mogu kada od ozgore skačem, nikako. Hajde imamo nešto. Mi imamo kao neki grappling hook, mi smo ga dobili, ali ja ne znam kako da ga odaberem, brate. A, moći će, brate, odavde ako skočimo, ma da, jeli? Ali neće mi da skočim, to je problem. Hoće ipak, ali ne može. Okej, šta onda? Ajde, prvo s ove strane, ma da čisto sumnjam da to može. Mi smo dobili neki grappling hook, ali ne mogu, u stvari ne znam kako da ga koristim. Ne može to jebati. Okej, daj da imam samo nešto. Nemam mi grappling hook ovdje, tamo imamo lek. Nemam ja grappling hook, nemam pojma kako ja to da uredim. Ali eto, pišite u komentarima ako imate neku pretpostavku. Ako imate neku ideju kako ovdje da uredimo. Pretpostavljam da sam onom nekom vrstom grappling hooka bi mogao. Pošto smo ga i dobili ono u preprošloj epizodi ili u prošloj od onog Turčina Marhađa. Mislim onom dobio ga kao, ali ne znam gde mi je taj grappling hook. Skakavac. Nice.
Ok, ludilo prijatelji, pišite nešto lepo u komentarima, ostavite like, mi se vidimo naravno u sljedećoj epizodi opet. Nadam se da vam se svidjela ova, vidimo se u sljedećoj, do tada ostavite like na kanal, vidimo se i čao!